Dobar dan i dobrodošli, dragi moji, u drugi deo priče o opremanju našeg novog studija, onaj segment koji se zove Iza scene. Nastavljamo sa našim radovima. Ja sam evo krenula u studio da odnesem garnišne koje treba, ili garnišle, ja nisam sigurna kako se kaže, a moram priznati nisam ni proverila. Ako neko zna, nek mi slobodno ispravi. Dakle, nosim te dotične garnišne da mi majstor okači gore na plafon, ne okači nego stavi, jel tako, instalira, a ja ću da okačim draperije zbog tona o kome sam već pričala, ali od jutros neki silni maleri su me poterali po onom Murphyjevom zakonu, zove poštar naime i kaže, pita da li sam kod kuće da mi donese neki paket, jesam, međutim kako se nije pojavio naredna 4 sata, ja sam morala da krenula sam, samo što sam krenula, on zove, beste, kažem da sam krenula, pa kaže, sada ću lepo da vam ostavim ovaj paket u pošti, pa vi čekajte red, a to nije čekanje reda u pošti, nego ispred pošte, jedno 50 metara, možda i više, vam je red i sad da li ću stići tog istog dana da podignem paket ili sutra, preko sutra, to se nikada ne zna, tako da eto, dođem u studio i ukapiram da sam ja zaboravila da ponesem taj paket koji sam trebala da donesem, te garnišne, vratim se kući i evo nosim ih sada konačno, tako da se nadam da ćemo mi stići danas nešto da odradimo. U svakom slučaju mi se gledamo, nastavljamo. Sada moram da izmerim koja je širina stiropora ovog ovde, koji ide skroz gore do plafona, odnosno i na plafonu je, vidite, gore stiropor, da nabavimo šarafe koji su duži od širine ovog stiropora, to je 5 cm, da bi mogli plafonjere da se zakače tiplama. Ništa. Samo da ja to malo prikažem. Odlično. Da vidimo ovako. Sneg od 2 dana, pa tako je to. Kad ne izlaziš s kuće 2 dana, sada moraš da čistiš sve odjednom. Da bi mogla da se pomerim negde. Da se ne bojim da ću da padnem i šljivi pešaka. A iskreno, da budem ne smijem. Da, dragi moji, mora da se čisti auto da bi se negde malo mrdnulo iz kuće, a ne samo jelo i pilo po ceo dan. I slatko i slano. Tako je to sa praznicima. Ali ajde, ja obožavam zimu, pa ako ne uspem da očistim auto, prošetaću se do teretane da potrošim malo kalorije. Mora se.
crni sjajni Medijapan stigao. Vidite vi ovo, to je taj podijum. Koji strana? Bolje da film. Ajde. Prva strana. Ovo pitanje je kako se prenose ove ploče da se ne oštete. One su zaštićene providnom folijom, ali vidjet ćemo da li je to dovoljno da se ne oštete. Ajde, okreni mi je na ovako. Dobro, jel ima još? Ima još, dobro. Nebojša, pravo tamo stavite. Ovamo, ovde. Nebojša, ovde. Od čuvene crne sjajne ploče su mi ostali neki reslovi. Znači, imam neki višak koji ću da iskoristim za police. I to police u delu studija koji ću ostaviti da bude šminkernica. Jedna mini šminkernica, takozvani šminkera, jel tako, nama ženama, to je prosto neophodno. A što da ne i neki gost muškarac kada dođe čisto da proveri kako izgleda, da popravi frizuru, eto. Toaletni sto već imam, ogledalo moram da promenim, nije baš dobro, svetlo oko ogledala mi treba, znate, ono lepo žene to znaju, ono lepo svetlo koje vam pomaže da se što bolje i što pravilnije našminkate, i te police taman da mogu da stavim pribor za šminkanje, da stavim češljeve, četke, možda i fen za kosu, što da ne, blizu je utičnica, nego imam problem, niko još nije počeo da radi posle Nove godine. Svi su još na odmorima, slavljima, slavama, neki su se nažalost i razboleli. Ja, hvala Bogu, nisam, da kucnem, zdrava sam i mora da se radi. Idem da uzmem dimenzije za te police i da prosledim mom stolaru. Ovde je taj deo gde želim da budu police, vidite, to je pored ovog staklenog dela. Sklonim ove lampe koje su nam sada višak, znači širina police da bude, na primjer, da ne bude baš sve preusko, da bude 42, a visina ne mora skroz odozdo, da bude malo podignuto, neka bude 120. Evo ovako, 120 u ovom delu tu. Trebalo bi da ja to lepo nacrtam ovako, da mom stolaru to bude jasnije. Evo, gore će da bude, koliko smo rekli, 42 cm, dole ovako, ovde 120 cm i ovde će da budu police 1, 2, 3 i ako bude još i četvrta, odlično. Ovde pored će da bude ovo toaletno ogledalo sa nekim ovako lampama, svetlima, možda i sa strane ovako za šminkanje, a ovde dole taj šminka sto koji već imam, tako, ovako, i ovde stolica. Vidite kako sam ja ovo lepo nacrtala, mislim da će stolaru biti sve jasno. Idem, evo me, moram da pazim kuda hodam zato što žurim, kolege me već čekaju, a pazim zato što se sneg rapidno topi, što je odlično, ali postoje ove zaleđene barice još uvek, pa
moramo biti pažljivi. Nosim nove reflektore u studiju. Mislila sam da ću snimati danas i stavljanje toplog poda, ali to ću sačekati sledeći vlogić. Tako da, ništa, svetla su tu. Evo, ja sam svetla, odnosno nove reflektore već je raspakovala. Evo ovde su i stalci i dva nova primjerka. Neću sada montirati zato što nemam toliko vremena. To su reflektori kao ovaj ovde, pa onda sledeći put ćemo prikazivati i uključiti da vidimo kako rade. Inače sam jako organizovana i tačna osoba, ali ovu sijalicu sam zaboravila 2-3 puta za ovaj reflektor. I evo sada popravljam stvari. A sada proba. Sada probamo reflektor. Evo ga. Ovako on izgleda kada se upali. Pa i lepi grad se polako oslobađa okova snega. Topi se ubrzano. Ostale su još ove male bare koje prete da se preko noći zalede i da nam naprave probleme, ali čuvat ćemo se, zar ne? A ja polako završavam današnji radni dan, idem kući na sada već čuvenu, zasluženu kaficu, a možda i ručak, što i vama želim. Vidimo se, prijatno.